Gospodine Petroviću, tu smo, ja bih rekao, na polovini puta. Mesec dana, nešto malo više za vama što se tiče priprema, još mesec dana do početka prvenstva. Pa ima najprej pogledamo ovo što je do sada bilo. Ja sam generalno zadovoljan s ovim što smo uradili do sad, zadovoljan sam kako izgledamo. Da se ne vraćam na staru priču o broju igrača, ostali smo međuvremenu bez još jednog, konkretno danas u ovu utakmicu igramo bez praktično prvog pleja, prvog centra od pre 5 dana. Nije to baš jednostavno, Stanisavljić je malo povređen, Grujić nas je napustio, morat ćemo da popunimo to mesto, naročito na visokom igraču, i onako nam je bilo potrebno i sa njim. Mislim da idemo u jednom solidnom smeru i da samo da nastavimo ovako, da se kompletiramo, pre svega da nastavimo. Ja sam zadovoljan kako izgleda, ima tu još dosta da se radi. Sad, ovaj drugi deo upravo to, šta vas očekuje, utakmice, pojačane? Pa uglavnom će biti prijateljske utakmice dosta, sledeće nedelje imamo neki turnir u Knjaževcu. U tom hodu ćemo zakazivati još utakmice sa uglavnom ekipama koje su nam tu da kažem bliže, eventualno možda Kruševac. Šta ja znam, ko možda izlazi da dođe ovdje, da odigramo neku utakmicu, da ne bi putovali nešto baš mnogo daleko. Kajem, to ćemo rešavati u hodu i trudit ćemo se da odigramo što više utakmica i danas se dovedemo nekog igrača. Upravo to, kada smo prošli put razgovarali na kraju utakmice napretkom, konstatovali smo obojica da nam je klupa kratka. Sada je još teža situacija, danas ste me iznenadili kad ste mi rekli da je Grujić otišao. Šta se to zapravo desilo? To najbolje on zna, mislim, na kraju krajeva. Vi ste ga ovde pripremali. Vratio se tamo gde realno i pripada. Otišao je bez pozdrava, bez najave, na jedan vrlo nekorektan način. Sve to možda se uradi mnogo, mnogo lepše. Neka mu služi na čast. Da budem iskren, ne žalim toliko za njim, samo mi je krivo zbog načina koji je to uradio. Mislim da ćemo naći bolji igrač od njega. E, upravo to, sad moje pitanje, šta što se tiče pre svega centra, vidim danas još jedno novog košarkaša koji je u ovom prvom poluvremenu ostavio dobar utisak. Pa Igor Jevđinić je jedan mlad igrač koji ima školu iza sebe, mislim školu košarke. On je već imao jednu sezonu u B ligi pre 2 godine, Jedinstvo iz Bečeja. Nije potpuno anoniman, ali je momak koji relativno treba još da radi, da napreduje. U ovom momentu nismo mogli da nađemo neko, da kažem, atraktivno i konkretno pojačanje. Mislim da će on biti nama pojačanje sigurno, da će odraditi ono zašto je doveden. Imamo, relativno sam zadovoljan to s poljnom linijom. Kad se vrati Stanisavljević, mislim, u današnjoj utakmici, mislim da je on jeste jedan od dominantnih igrača na toj poziciji u ligi. Tako da kažem, fali nam taj centar. Mislim da mi je falio i kad je Grujić bio tu. Sada pogotovo, ali mislim da smo prilici da nađemo baš pravog igrača. Što tiče oslobođenog dela budžeta od Grujića, trudit ćemo se da to usmerimo na jednog igrača, možda čak i na dvojicu, pa da bude taj jedan pravi. Dakle, prelazni rok je završen, ali ćete imati, tehnički imate pravo. Imamo pravo još 3 igrača, dovedemo do početka lige, imat ćemo problem malo sa prvim kolom, ali liga je duga, ako dovedemo pravog igrača, neće biti problem. Bićemo spremni.